Ой, нет, там. Пропшу. Ага. Gori je ovo unutra, čovječ. Nešto nije u redu. Nije, kurac. Nije matere. A šta nije u redu? Mamela ili... Nekog se puši. Ne smije on pušt ovako. A ulje gori možda u njim. Aj pali ga da vidim, ne da upali. Da vidim baš ono njegov cug. Gdje drži? Nešto nije u redu, ništa. Kako bog ne. Jebo matera što je u redu. Nešto. Šta ne treba jebe? Ne kako motor nije. Pa šta je bilo? To gori ulje u ovome, boga, ovdje gori ulje. Ne mere gori ulje. Kako ne mere, boga, napušta. Ne smisku napušta. Sad je on to, sad si to praćero i moguće da ima ulja. Ulje, boga, previše, viš da je meni kapa ulje, gledaj ovo. Živo ulje. Gdje da ti objasnim, ako praviš prejak mješan, stvaraš talog na klipu i moraš otići klip. U auspu, isto talog. I onda ti to odjednom... Radi. Tu, hajde je. Nije ti tako, hajde te. Čekaj, ko je zbrojio? Ne to, ne to, joj bacao ne koltove. Hajde sad, hajde gori.
Sve te ne jebla. Sad je prvo pšao dole. Upšao sam. Prvo pravi ne. Damire, ne. Hajde. Ohaj, nije za stranu da okuće, Nikol ne mora upaliti. Ja ne znam se obis, kada ti ne uzim. Ja ću voziti, jeboga ti, hajde. To nikad ne znaš kada se mora upjeti. Da. Nije. Yeah.